Odziv u opštoj bolnici Pirot je bio na zadovoljavajućem nivou. Mi smo pre nego što smo počeli sa pregledima, znači planirali negde 130 pregleda, a imali smo 141, kao što je direktor rekao. Organizacija je bila, mogu slobodno da kažem, na zavidnom nivou. Osmoro mladih lekara plus dvoje iskusnih internista, plus medicinske sestre, laboranti, specijalista kliničke biohemije itd. Ovo je dokaz tome da je to sve uspešno i da će to da se nastavi, je to što i dalje zovu naši sugrađani na broj koji je dat pre ove akcije, tako da se očekuje da će u oktobru već sigurno, sad vidjet ćemo koja će to nedelja biti, pošto je planirano da bude svaka treća, da će biti još novih akcija, tako da će još veći broj verovatno da se odazove. Tako da mi pozivamo naše sugrađane da se jave, oni koji ne mogu da stignu, koji nemaju vremena, koji nemaju knjižice, da slobodno dođu, da provere svoje zdravstveno stanje, jer će to verovatno biti veoma bitno za njih.